Slavo ovdje u divnom društvu. Ljubi vas i volim vaš Aco Pejović, malo vam puno i neka je sa srećom ovaj prvi dan Guče. Ljubi vas i volim. Pred saborski dan i šta očekujete večeras od Dragačevaca i od svih koji su došli? Očekujem dobru atmosferu, zaista prvi put jesam, ne u Guči, u Guči sam bio u prolazu, nekad nikad puno nešto nije put, baš specijalno naveo da dođem tih dani kad su Guče i kad ono se je najbolje u stvari petak, subota, jel tako? Ja tim danima radim i mnogo puta već sa nekim našim kolegama večeras rekao da sam zadnjih 20 godina mnogo puta bio ljubomoran na sve moje prijatelje, a ima ih puno i ozbiljno poznatih i nepoznatih i nebitno koji dolaze ovdje, a ja ostajem da radim, a oni dolaze u Guču da piju, da slušaju trubu, da uživaju, tako da evo došao sam i ja, ali sad oni dolaze petkom i subotom. Kaže, čekaj, gdje si došao, sreda, četvrtak? Mi dolazimo petkom i subotom. Kaže, dobro, ovo i nije to. Tako da, naravno, ovo je koncertna priča. Srećan sam, zadovoljan zato što znam ko je pre mene sve godine unazad nastupao ovim danima. Tako da, drago mi je da pripadam tom društvu tih ljudi koji su nastupali i nadam se da će biti dobro. Vaši nastupi su u posljednje vrijeme viralni. Prvo je nastup kada je bio prosvjedni košarkaš Nikola Jokić, koji se čak i poteo na stolicu i rekao da ste mu bili omiljeni pevač, a onda kasnije na nastupu je došla i devojčica koje ste vi pomogli da se izleči. Koliko vama, eto, znači kada se ona pojavila na bini, a opet i Nikola koji je došao da proslavi pobjedu na vašem nastupu? Pa znaš kako, Nikolu nema ko od nas ne voli. To je ponos nas Srba i Srbije i mislim da je ponos i celog regiona i sveta, jer je Nikola neko ko je onako dečko ko poštuje sve i poštuje svakog i onako šmeker je, moram da priznam, on je dosta mlađi i mnogo mlađi, ali vidjeli smo se te večeri, razmenili par rečenica, sjajan lik, jedno divno stvorenje, jedno dobro dečko i vrhunski sportista i uživao sam ja te večeri, jer je bila atmosfera zaista vrhunska i uživao je on i super nam je bilo, baš je bilo dobro biti. A što se tiče ovo, oko te devojčice, ja baš nisam nešto da se o tome toliko priča i to je bilo pre 10 godina. Zaista, to, ja sam već i zaboravio na to, mislim da ne treba o tim stvarima i ne volim o tim stvarima puno da pričam. Kad nekom pomognete, onda zaista ne treba o tome ni pričati. Bolje je da ćutimo i onda to nekako izađe na bolje, nego kad pričamo o tome. E sad, oni su poželjeli te večeri, majka i otac i ona su poželjeli da te večeri prekinu koncert, da se pojave. Ja nisam zaista ništa o tome znao. Tako da, ali sam bio zatečen i onako suze su mi krenule zaista. Kad su mi rekli, kad su me podsjetili tog trenutka kad je to sve bilo, šta je bilo oko te pomoći, ali nju kad sam vidio onako srećnu, zadovoljnu, dete zdravo, jedno, lepo, kao lutka. Tako da negde sam ja, imam troje dece, da sad svaki roditelj razume ovo čemu pričam. Puno mi je srce bilo, šta god ko kako mislio, ja sam bio srećan te večeri i hvala Gospodu Bogu što je to sve tako ispalo kako treba, ne meni, nego hvala Bogu.